zabrana nije kažnjavanje, već edukacija roditelja, ona je nasilnim metodama vaspitanja, piše Politika. Bolević dodaje da niko neće ići u zatvor, niti će biti lišen roditeljskog prava koje dete dobilo ćušku, čvrgu ili udarac po zadnjici. Roditeljima će biti ponuđena edukacija o nenasilnim metodama vaspitanja i to u okviru savjetovališta za brak i porodicu, razvojnih savjetovališta, škola za roditelje. Mi smo svesni da nećemo dobiti rezultate za godinu dana jer je menjanje stavova i ponašanja proces za koji je potrebno vreme, kazuje Volević za Politiku. On podsjeća da je sadašnjim zakonom već predviđeno lišavanje roditeljskog prava ako roditelj kontinuirano sprovodi fizičko kažnjavanje koje se može označiti kao zlostavljanje deteta. Cilj izmena zakona jeste da u svesti roditelja postoji ideja da je fizičko kažnjavanje deteta zakonom zabranjeno i da u vaspitavanju mališana nije neophodno koristiti prut i demonstrirati zakon jačeg. Dobar dan, dobrodošli u novo izdanje emisije Između redova. Tema današnje emisije su izmene i dopune porodičnog zakona. Čuli ste šta je između ostalog predviđeno, a gosti u studiju Belami televizije su dr. Dragan Vukadinović, on je psihijatar. Dobar dan, dobrodošli, hvala što ste ovde. I gospođa Olgica Bajić, predsjednica Otvorenog kluba. Dobar dan, dobrodošli. Doktore, za početak, kako vi komentarišete ove izmene i dopune porodičnog zakona? Javnost je prilično podeljena po pitanju, dakle, ove odredbe koje se odnosi na fizičko kažnjavanje dece. Vi ste odlično napravili uvod i baš sam zapisao da bi vas citirao. Zakon je usvojen u cilju menjanja stavova i ponašanja građana. Primena fizičke kazne je imala za cilj, i po nekoj logici roditelji, imala za cilj menjanje stavova i ponašanja deteta. Tako da kao averzivna tehnika u vaspitanju, a znamo da se vaspitanje i profilisanje ponašanja deteta, deta treba profilisati, obavlja ili nagradom ili sankcionisanjem. Jedan od vida sankcija koji su roditelji koristili je i fizička sila. I to je neko opšte mesto do kog verujem da ćemo svi da se složimo. E sad, kad izvučemo nešto iz konteksta, neki ekstrem i analiziramo, možemo da argumentujemo sve stavove. Ali hajmo da vidimo, da govorimo i o tim ekstremima. Jer, znate, prva asocijacija, kada govorimo zapravo o svemu tome, prva asocijacija za nas je, pa eto, jednostavno država želi da nas uskrati toga da kada dete, recimo, od 2, 3 ili 4 godine uradi nešto loše, da mu čak i udarimo ga pod upetu. Ili tako što iz našeg ugla izgleda potpuno bezazleno, jer ono tu fizičku bol čak i ne oseti, nego čisto da se zna da to nešto što je uradilo nije u redu za njegovo dobro. Ali da li u praksi postoji ekstremi, a sigurno da postoje, gde ljudi zaista nemaju meru i da je možda ovaj zakon donet u tom cilju? Mi smo blagovremeno još 2015. dok je zakon bio u prednacrtu i pred usvajanjem. Građanskog zakonika. Da, u okviru građanskog zakonika. Pričali i sve što smo rekli u toj emisiji potpisujem i danas. Kada neko kaže da je neophodno zaštititi decu od nasilnika i kad iza toga pokaže po emisiji dete sa ozbiljnim fizičkim posljedicama te fizičke agresivnosti bliskih i te kako svako normalno iz pozicije empatije prema tom detetu podržat ću usvajanje ovakvog zakona i sankcionisanje onog ko je toliko nasilan i na taj način postupa sa detetom. Ali kao ekstrem drugi je činjenica da u zadnjih godinu dana sam ja imao 10 porodice koje su mi se javile, gde sam u priči sa roditeljima došao do podatka da je njihov 18-godišnji sin fizički napao majku ili fizički napao oca. Tako da u principu u ljudskoj strukturi da osjeća jednu empatiju i potrebu da onome koji je ugrožen izađu susret i pomogne i da se suprotstavi nasilniku. Tako da iz te pozicije svi koji brane ovakvu priču imaju jasnu argumentaciju. Ali kad dođemo do karikiranja do tog nivoa da mi polemišemo o nekoj priči šljuska po guzi ili da se povuče za uvo, to bude predmet polemike, onda je neki ozbiljan problem šire u društvu. Da čujemo šta kaže gospođa Bajić. Naprimjer, ako dete gura prst u šteker, da li ga treba udariti po guzi, govorimo o maloj deci, ili jednostavno kupiti onu plastiku?
Naravno, treba kupiti plastiku i obezbediti sva ta mesta da dete ne bi, i uopšte i sva druga opasna mesta, da dete ne dođe u kontakt sa tim. Noževe sklanjati, podići visoko i tako dalje od male dece. Ali ja bih se nadovezala na ovo što je doktor rekao, da je ovaj cilj ovog zakona i podizanje svesti roditelja o tome. Mislim da se, da zakon može delimično da utiče, ali da za podizanje svesti roditelja, uopšte građana, postoji toliko drugih načina koji mogu da se primene i ne bi to trebalo prepustiti i ne bi trebalo da to bude prioritetni cilj zakona. Mislim da je ovaj zakon u stvari inicijativa, ovo još uvek nije zakon, nego inicijativa za izmenu postojećeg porodičnog zakona, u stvari rezultat drugih nekih zahteva, a to je recimo rezultati drugog i trećeg periodičnog izveštaja Komiteta za prava deteta Ujedinjenih nacija, koji uvek naglašavaju da naša zemlja, da u našoj državi u stvari još uvek postoji fizičko kažnjavanje u okviru porodice, da to nije sankcionisano, da nisu preduzete neke značajnije mere protiv toga. Ali kakvi su ti podaci? Recite nam, da. Ovako, činjenica je da u Srbiji većina porodica pribegava tom tradicionalnom načinu vaspitanja. Jedno istraživanje koje je UNICEF radio pre dve godine, znači istraživanje iz 2017. godine, pokazuje da je 70% ispitane dece doživelo fizičko kažnjavanje u porodici, a da je 45% recimo 40% ispitane dece kontinuirano doživljava i fizičko i psihičko nasilje u porodici, što moramo priznati da nije mali broj. A da li u to fizičko kažnjavanje spada ćuška ili gurkanje neko, ili je to stvarno ovo... Ili kad povučete dete za uvo. Da, ili kako kaže doktor, prebijanje, da dete stvarno bude fizički... To su ekstremi, da. Ekstremi, ali nažalost pitanje je koliko roditelj može da kontroliše u besu jačinu svog udarca kada ga dete iznervira, kad tuče malo dete, i znamo svi koliko se desilo i nesrećnih slučajeva zbog toga i to. Ja mislim da ovaj nacrt zakona čak i definiše šta je fizičko kažnjavanje i stavlja akcenat upravo na nošenje bola fizičkom silom, bilo rukom, bilo predmetom koje koristi roditelj, i negde u tom smislu apsolutno je opravdano da se kažnjava, zato što se roditelji kažnjavaju, zato što se takav način vaspitanja koji uključuje nasilje reprodukuje na nove generacije, i mi se i pored svih drugih okolnosti u kojima naša deca rastu, a koje su, čitavo okruženje je obeleženo nasiljem u zadnje vreme, toga smo svi svesni, i nasilje, vršnjačko nasilje u školama, i nasilje na medijima, i u porodici, sve vrste nasilja sada imamo i to je baš eskaliralo. Onda i dete koje to doživljava u porodici od malih nogu postaje vrlo lako žrtva tog začaranog kruga i nastavlja sutra dan sa 10-15 godina da i ono učestvuje u vršnjačkom nasilju, da i ono bude nasilno prema nekome. Nasilje i fizičko kažnjavanje sigurno nije način vaspitavanja dece i disciplinovanja dece. Evo, ja sam navela samo neke podatke koliko je dece zastupno. Znači, možemo zaključiti negde da se izmeni i dopune ovog porodičnog zakona, znači, konkretno odnose na baš
teško nanošenje bola. Nanošenje bola, da. Tako je deci, da, je li tako? A ne da. Govorimo o čuškama i ono udarcu po guzi. Pa da vam kažem da, nešto, čuške se ne pominju. Evo, ja čak imam i donela sam i ovo šta se smatra pod fizičkim kažnjavanjem. To je svako kažnjavanje rukom ili nekim predmetom pri kojem se koristi fizička sila i koje ima za cilj da se izazove strah, bol i nelagodnost deteta. Što vidite, Dušici, ona muhlovka koju ste propagirali na početku je otpala jer je to predmet s kojim se nanosi bol i pret i tako dalje, tako dalje. Vlazići u vamo, gledao sam u vozila koja dolaze u susret, prosjek je tek svaki 10 ili 20 imao vezan pojas. Ovo je još jedna od onih priča s kojom funkcionišemo u vremenu u kojem živimo zadnjih 20-30 godina, da se periodično izdvoje kritične grupe, ugrožene grupe. Tako smo imali jedan period kad su bila popularna nevladina udruženja za zaštitu prava ovih manjina, onih ugroženih grupa. Tad su u kontekstu jedne šire kampanje usvajaju zakoni predlozi. Realnost nas uvede u poziciju šta od toga zaživi i kako zaživi. Iz te jedne pozicije celu ovu priču nisam doživao kao dramatičnu za absolviranje, niti mi imamo centre adekvatne u okviru socijalne službe koje bi obavila adekvatnu edukaciju roditelja kako zakon planira, niti mi imamo realne društvene kapacitete da proprati ovako formulisan zakon, što je tužno. Apsurdno je da ulazimo u ovakvu razradu do ovog nivoa, znamo da većina zemalja nije usvojila ovakvu zakonsku regulativu. Tako da u širem kontekstu, kad se razmotri cijela ova priča, kao i 2015. kad smo pričali o tom zakonu, pričali smo o nečemu što je čudno, vrlo nezgodno za objašnjenje, jer postoje ekstremi u jednom i drugom pravcu. Ja, ako mogu da pojednostavim, jedan primjer ovako metaforičan. Ako neko ima pokvaren zub, prirodno je da se taj zub leči. Mnogo pametnije učiniti to da se uradi prevencija, da ne dođe do karijesa. Znači, ne da dete boli zub, bi to je nanošenje bole i patnje. Može da tuži stomatologa. Karikiram, naravno, sarkastičan sam. Zato što kako smo krenuli, svako svakoga može da tuži. Zašto da ne? Mislim, možda je malo više pritisnuo onim borerom, pa što ga ne bi tužili, poslali u Centar za socijalni rad, da ga edukuju, da ne nanosi, ili da ga vratimo, da ne preteram sa sarkazmom. Ali ja čak hoću da otvorim jedan treći nivo razmišljenja. Znači, mnogo funkcionalnije da kao društvena zajednica razmišljamo da globalnije rešavamo problem, nego da uopšte radimo prevenciju i decu učimo da peru zubiće, da ne bi došli do stomatologa koji treba da vadi taj ili leči taj zub. Ele, da pojasnim, uz malu digresiju, bit ću plastičniji od vas. Pre 20 i kusur godina sam bio u Nemačkoj na stažu, imao zadovoljstvo da me kolega pozove na neku porodičnu proslavu. Tamo smo videli da su oni supruga sami sa prijateljima, pitao za decu, imao je dvoje dece koje su 18 godina ispratio iz kuće, ne izbacio, nisu ni oni pobegli, nego je tamo prirodan tok stvari da sa punoletstvom postoju persone koje se snalaze u životu. Pitao sam ga šta ćemo onolika kuća koju čuva, a deca su mu podstanari uslovno, za nemačke uslove to je. On je rekao, pa moram da čuvamo ovu kuću da imamo novac za što bolje starački dom. Znači, mi imamo jedan model na zapadu, gde u jednoj široj, više decenijskoj, više vekovnoj čak dinamici, neke stvari jesu prirodne za razmatranje i došli su do tog socijalnog nivoa da razmatraju da li sme šljuska rukom ili šljuska muholovkom ili ne sme ni jedno ni drugo. A mi ovde na Balkanu pokušavamo da sadimo banane. Znači, u situaciju u kojoj jesmo, u dešavanjima koje su oko nas i dinamici u kojoj živimo, mi zoomiramo jedan segment popravljanja zuba. Da, zub kad je pokvaren mora da se leči. Da, ako je nasilnik u porodici, od koga psihički i psihološki trpe ostali ukućani, to treba sankcionisati, izvršiti pritisak, da ne kažem nasilje nad njim, jer on tek nasiljem će da shvati šta radi. Nasilje ne fizičko, nego sankcijom, edukacijom i tako dalje.
treba uraditi pre svega da stvorimo društvene uslove, da preveniramo pojavu tog nasilja i razlog je da otac dođe nezadovoljan i pijan kući ili da klinac tinejdžer sa 15 godina dođe pijan, imamo već zakon o zabrani točenja alkohola maloletnicima. A sledeći nivo razmišljenja koji mi je još draži, razmislimo gde smo mi kao društvo i zajednica došli kad u ovom trenutku arbitriramo ovakvu temu. Dobro, sad ćemo pogledati reklame, ali mislim da ste dobru temu otvorili. Ovde se sada naravno pokreće pitanje koliko i da li roditelji znaju da pričaju sa svojom decom i da ne rešavaju problem na taj način što ih tuku, je li tako, nego da sačekaju malo, je li da, i onda da razgovaraju sa detetom i da pokušaju da mu objasne zbog čega je određena radnja loša po njega. Gledamo reklame pa onda ćemo u tom pravcu. Dobrodošli nazad, pratim emisiju Između redova. Otvaramo i brojeve telefona za vaša pitanja. I evo, malo čas sam ja otvorila to pitanje uopšte i fizičkog nasilja u školama. Vrlo često se dešava to da roditelji kažu pa dete je nasilno u školi. Sa druge strane, profesori, nastavnici, psiholozi kažu pa na kraju to nasilje potiče iz porodice. Šta vi kažete? Ja sam jedno vreme radila u školi i mene je čudilo da su deca koja su bila vrlo, vrlo nasilna u školi i nedisciplinovana, bila u stvari mirna i dobra kod kući. To već ukazuje na upravo ovo o čemu danas govorimo, a to je da su ona bila kažnjavana kod kuće, da su bila vrlo strogo disciplinovana i da je negde ventil njima bio potreban, a to je bila škola. Sada već postoji mnogo više činilaca koje utiče na povećanje vršnjačkog nasilja, a tačno je da je ono u porastu. Mnogo više činilaca i tu, zavisno od uzrasta deteta, možemo da analiziramo različite uticaje. Na mlađi uzrast dece uticaj porodice je mnogo veći. Kod starije dece, naročito srednjoškolskog uzrasta, adolescentnog uzrasta, tu je uticaj vršnjaka veći od porodice. I to treba imati u vidu. Ne može da se stalno traži od porodice da porodica bude jedina odgovorna. Mislim, mora da se postavi pitanje koliko smo svi mi odgovorni za ponašanje dece. Kako objašnjavate ono često pitanje? Brat i sestra, a potpuno različiti, ili braća potpuno različiti. Roditelji su ih na isti način vaspitavali, a potpuno su različiti. To se vrlo često dešava. Jedno dete je problematično, drugo nije problematično. Ja imam dva sina koji su potpuno različiti i nije moglo da se primeni isti model vaspitanja na oba deteta podjednako, jer su različitog i karaktera. Deca su jednostavno... Znači, potreban je individualni pristup. Apsolutno, apsolutno. Potrebno je da svakom detetu roditelj priđe adekvatno njegovom karakteru, strukturi ličnosti i da primenjuje takav pristup u vaspitanju. I sada imamo velike tragedije u poslednjih nekoliko meseci. Nažalost, imali smo situaciju da se 12-godišnje dete ubilo zbog loših ocena, odnosno ostavilo je oprošteno pismo u kojem je napisalo da oduzima sebi život zato što roditelji nisu bili zadovoljni njegovim učinkom u školi. Nedavno sam ubistvo dečaka u Beogradu zbog videoigrica. Navodno, mama mu je zabranila da igra videoigrice i skočilo je sa četvrtog sprata. Kako to komentarišete? Pa ja mislim da je to samo poslednja ona kap u čaši, da pre toga postoji puno problema u vaspitnom pristupu roditelja i da je to ono što se na kraju desilo tom zabranom. Naime, ako roditelji nisu primenjivali vaspitni pristup shodno karakteru, emotivnom nekom stanju deteta,
vrlo je moguće da se dođe do takvih posledica. Zahtevni roditelji, vrlo često ako je uspeh u školi, a to nam je poznato da ima roditelja koji su vrlo zahtevni kad su njihove ambicije u vezi deteta velike, često ostavljaju upravo takve posledice. Pre nego što doktor dobije reč, samo da čujemo Gadovce. Halo, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Pa hteo sam da prokomentarišem ovu problematiku koja je vrlo složena, vrlo važna i odgovorna. Da. Za celo društvo, pa i za roditelje. Jedan pametan čovek je rekao ovako: za vaspitanje dece pod broj jedan odgovorna je država, pod dva škola, a pod tri roditelji. Ovo što je psihijatar rekao, potpuno je u pravu. Država mora da stvori uslove oko vaspitanja dece putem ustanova. Škola nije više vaspitna organizacija, nego samo obrazovna. A nekada je bilo vaspitno-obrazovna organizacija. Mm-hmm. I sad šta dolazimo? Dolazimo do zaključka da jedino roditelji moraju, i oni su najodgovorni. Ja se slažem da su odgovorni u vaspitanju dece, ali ne mogu oni sami da urade sve ono što treba. Mm-hmm. Naspram ekstremnih slučajeva, ne treba o njima razgovarati, zna se kako se rešavaju. Ali u globalu, ja mislim da i društvo i škola su podbacili u vaspitanju dece. Da. To je moj mišljenje. Hvala vam puno. Slušamo narednog gadovca. Halo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Prvo bi gospođi rekao, dvoje dece različitih karaktera. Gospođa treba da zna da se četiri kolena pre toga nasleđuju geni. I to je jedan uslov što dvoje dece, roditelji isto vaspitanje, a različiti su. A što se zakona tiče, raznorazna je ova udruženja, nevladine organizacije, sve se radi da se razbije srpska porodica. Molim vas da se mi razumemo. Ako ja imam devojčicu i sinčića od 14, 13 godina, 15 maksimum, dužan sam da ih izdržavam do punoletstva ili do 26 godina ako studiraju. Ja kažem, ne može uveče da se izlazi posle 10 ili posle 11 sati. To tretiraju gospođe, pogotovo pošto su sve žene u te nevladine organizacije koje stalno smišljaju neke ujdurme, smatraju da je to psihičko maltretiranje. Pojavi se centar za socijalni rad, 300 dece se godišnje oduzme iz porodice i ne zna im se kraj, ne zna se gde su, izgube se jednostavno. Dajte, gospođo, malo oko toga. Nemojte vi samo da živite na naša leđa, jer vi uzimate pare iz budžeta. Ja mislim, za svo uvažavanje vas kao gledalca, mislim da niste dobro razumeli, gospođu. Prvo, da vam kažem, ona nije kreator izmene i dopuna tog zakona. Prvo, zakon nije stupio na snagu, ovo su tek izmene i dopune porodičnog zakona. I ja sumnjam da su nevladine organizacije kreatori ovih izmena i dopuna zakona. Hvala vam puno, ja zaista uvažavam vaše mišljenje, ali mislim da ovoga puta ste pogrešno imali percepciju, nije gospođa kreatorka ovog zakona. Samo bih dodala, ja sam upravo rekla da prema različitoj deci treba različit pristup u vaspitanju, uvažavajući razlike. Ne znam zašto je naš gledalac rekao da... Ukoliko dete kasnije izlazi, nešto je spomenuo vas, a mi uopšte nismo o tome pričali, ali jeste, imamo sada situaciju u praksi da deca izlaze u 11, u 12 noću i dolaze u jutarnjim satima kući. I to niko ne podržava. Ne mogu to biti sutra deca odmorna za posao. Ali tu niko ne menja stavove i ponašanje sankcionisa. Mm-hmm. Mislim, ja opet volim da naglasim dramatičnu varijantu. Ako vi danas imate polemiku u dnevnoj štampi, da li prostituciju treba legalizovati ili ne, definitivno kao roditelji imate mnogo komplikovaniju poziciju kad svoju ćerku ispratite u grad uveče. Tako da, u izvesnom delu, sa prvim gledalcem posebno se apsolutno slažem, briljantna analiza, potpisujem. Osim ovog što je napravio jednu agresivnu
skretanje diskvalifikovao dobronamernost. Da, naravno što prema ženama. Upravo pokušavam i ja da to kvalifikujem. Da ne kažem kao nasilje verbalno. Ali mi možemo govoriti o stvarnosti. S opštim stavovima bi se složio, osim pojasnio jedan detalj. Ja sam šaleći se u pripremi pomenuo da čuvam pse i lepo je ono kad čovjek pogleda oko peše štenca od iste majke, pa je jedno veselo, prilazi, mazi se, drugo je nezainteresovano, pasivno i tako dalje i tako dalje. Genetika je mnogo ozbiljnija od one varijante, kako je on plastično rekao, da se četiri kolena unazad ukrštuju geni. Pokušavam da objasnim tu biološku determinisanost ponašanja deteta, koja je dramatično različita i kod dvojajčanih blizanaca, kamoli da ne pričamo o mlađim i starijem detetu, gde sad dodati onaj sociološki faktor da je jedno mlađe, drugo starije, da mlađe ima mogućnost da kroz vaspitanje starije guči indirektno i tako dalje, i tako dalje. Najgora varijanta je kod ovog problema napraviti generalizaciju, s čim se ja često srećem, i roditelji mojih pacijenata, ja se nažalost srećem s ekstremima, dođu i konstatuju činjenicu, ja sam kriv za sve. Ili odu u drugu suprotnost i kažu, izbacit ću ga iz kuće, ne interesuje me više. Tako da pričamo o jednoj pojavi koja ima strahovito puno uzročnih faktora, uzročno povezanih. Ali naš gledalac je na neizvesni način... Od biološkog faktora, znači da i od istih roditelja dva deteta su apsolutno različiti, mogu da budu suprotnog temperamenta, karaktera, čak i sa subjektivnim doživljajem kazne. Jedno dete može da bude preosetljivo, pa da jednu šljusku doživi kao dramatičnu kaznu. I u nekoj opštoj anketi da li ste maltretirani kao dete da kaže kuku. A zapravo nije toliko. To je njegov, pričamo, subjektivno doživi. Do drugog deteta koje će takvo ponašanje da kvalifikuje kao nešto što je... Da, ali moramo da pomenemo jednu jasnu značajnu stvar, a to je taj poremećen sistem vrednosti i ko su uzori današnjoj omladini, današnjoj deci, devojčicama, dečacima u 15, 16, 17 godina i tako dalje. I vi ste u jednom trenutku pomenuli štampu. Šta sada piše štampa? Šta se nalazi na naslovnim stranama? U reality programima, ko su tu glavne učesnice. Da li je to nasilje? Kako je, to jeste negde vrsta nasilja. Kako se propagira lagodan život, noćni izlasci, puno para i tako dalje. Zašto tu ne menjamo stavove ponašanja? Prave vrednosti ne ističu. Zašto to nije oporezovano? Znači, ja nemam prava da budem nasilan. Govorite o reality programima. Da tražim da se zabrani u kinu, neko to voli. E, to zadovoljstvo košta toliko i toliko porez ili novca koje će se usmeriti za vas pitanje. Ukoliko želite da gledate reality program, platite dodatno. Sve vreme namerno sam hteo da budem ciničan kad sam pričao o primjeni ovog zakona. Usvojili smo mi zakoni o nasilju u porodici. Vi hoćete da kažete na direktan način da ima mnogo drugih većih problema koji nisu rešeni, jel da? Da je ovo promašena tema jer nije stvorena infrastruktura za realizaciju ovog zakona. Da nisu stvoreni uslovi da se sprovede. I još jedan zakon, zabrana točenja alkohola. To smo i pomenuli malo. Samo da čujemo gledalce da ne bi čekali. Halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Izvinite što ste čekali, izvolite. Pozdrav za vas i vaše goste. Pa lepo ste rekli za ove reality programe. Pa znate šta je uzor našoj deci? Nisu roditelji problem tu. Vi ste čuvali decu, ja sam čuvao četiri ćerke, sad imam i šest unučeni. I hvala Bogu završili školu. Niti je bilo tog zakona takvog gde su moja deca poštovala učitelja, učiteljicu, da nisu danas može da psuješ učitelja, da psuješ učiteljicu, da oni tebi ništa ne mogu. Drugo, da uzor našoj deci sami vidimo i gledamo. Ako su crtani filmovi, tu su mačevi, tu su sablje, tu su pištolji, čuda bruke, tu su ubistva. Počeo od crtanih filmova, mislim na decu ovog mlađeg uzrasta, a ne na ove što izlađuju danas i u 12 sati. Drugo, danas biti starleta je najbolje zvanje. Znači, škola nije potrebna, nije potrebno ništa, potrebni su silikoni, da, šta će škola? Tako najbolje žive. Znači, mi živimo u jedno bolesno društvo, ne mislim na roditelje. Roditelj kao roditelj dete je vaspitala od malena, kao što ste vi vaspitali vašu decu, pošto smo mi približno tih godina. Sad uvodimo neke zakone, izmislimo
koje kakve gluposti. Moj ljudi, mi prvo trebamo da sredimo našu zemlju, našu državu i da kažemo čekajte, dosta više reality programa, dosta više ovakvih ubistava. Non stop, ako se pusti televizija, bilo koji program ne misli na vašu televiziju, ovaj ovog ubio, ovaj on vam to uradio, ovaj ovako. Ma mi samo slušamo o lošim stvarima da našoj deci... Da, hvala vam, hvala. Poslednje uključenje, halo, dobar dan. Dobro večer zapravo. Dobro večer, izvolite. Evo o čemu se radi, kako ja vidim te stvari. Izvolite. Imamo bolesno društvo koje se sve živo prepisuje od Zapada, naročito od Evrope. Svi zakoni Evrope, sva pravila ponašanja Evrope nisu dogma koje se treba pridržavati. Pogledajmo samo o ovom evropskom vremenu koje ćemo uvesti. Mi smo imali vreme koje nismo pomerali cele godine. Poveli smo se za Evropom. Šta se dešava? Sada će Evropa da se vrati na ono što smo mi imali. Znači, moramo primenjivati standarde Evrope po nekakvim kritičkim analizama koje odgovaraju nama, prilagoditi našim uslovima. Slušamo tu Evropu o vaspitanju dece na taj način da dete ne smeš da povučeš za uvce. Naravno, u uzrastu kada ono samo to razume. Ne možete mu objasniti višu matematiku u periodu kada ono ima 4 godine. Znači, jednog momenta imate potrebu za vaspitanjem kad, da povučete dete za uvce ako je nešto pogrešilo. Naravno, i da ga nagradite. Sada prepisujemo od Evrope pravilo ponašanja da detetu ne smete ništa ni da ružno kažete, a kamoli nešto fizički da preduzmete. Što će reći da njihove metode vaspitanja trebamo da primenimo. Ne zaboravimo da su ti isti Evropejci nas bombardovali 72 dana i pobiše nam grbnu decu. Šta je to? Je li to nasilje? Ja to ne smem da uporedim. Ne da razmišljam na tu temu, nego ne smem da uporedim. Hvala vam, da. Hvala vam puno. Da, za kraj šta imate, kažete, moram da zašto... Žongliramo pojmovima koji nisu definisani. Imitiramo Evropu. Pa ta Evropa ima između ostalog sezonske poslove za decu 14, 15, 16 godina preko leta u okviru stručne prakse gde mogu da zarade 300-400 evra, da sama sebi plate... Ali što je dobro... Pa ja upravo navodim to kao primjer. Pa mi nismo kopirali zakon da država ima obavezu da obezbedi stručnu praksu koja će biti plaćena minimalnim dohotkom, čije će obavljanje biti obavezno za adolescenta. Da, ali kada se to pitanje otvorilo, jedna mala digresija, mada hito moram da znaš emisije, onda se otvorilo pitanje, čekajte, s obzirom na to da takve stvari, dualno obrazovanje, subvencioniše država, da li će možda neko od privatnih poslodavaca to zloupotrebiti, pa će reći ne treba mi ovaj tu... Dobro, sad je sve to nelogično, a logično je da oca kazne sa 100.000 dinara ako... Ne, nije. Radi se samo o tome da nekad imamo dobre zakone i dobre ideje, ali prosto da finalizujem. Poenta moje priče je bilo opravdanje da mnogi zakone usvajamo da bismo ispunili uslove Evropske unije, otvorili poglavlje to i to, a niko da mi kaže u zadnje vreme kad ćemo da uđemo u to u Evropsku uniju i da li postoji mogućnost da se ti zakoni, čak i ovaj, usvoji u trenutku stupanja u Evropsku uniju. Ja vraćam se na onaj moj primer i time poentiram. Mi kalemimo banane na šljivu. To ne biva i to ne ide. U uslovima u kojima živimo, gde živimo u jednom moralnom okviru, gde je moralno da se falsifikuju diplome, doktorati, da se zapošljava po partijskoj liniji, da vlada ovakav odnos korupcije, da se selektuju i favorizuju kadrovi koji su apsolutno nesposobni. Pa onda je prirodno da se mi zabavljamo da li dete... Šta je to šljepka? Šta je to udarac? Kako se formulišu žargonu? Mi se bavimo apsolutnom periferijom, a pored nas prolaze suštinske stvari. Ali to što ste vi sad naveli, da li je to zapravo sada rezultat toga da imamo ovakvu situaciju kada su u pitanju deca? Zato što deca nemaju kao primer prave vrednosti, već sada roditelji kažu pa ne moraš baš ni da učiš školu, jer škola nije osnovni preduslov da ćeš uspeti u životu. Pa zar nije tako vreme u kom živimo? Vrednosti, je li tako? Potpuno, ali ja bih još nešto za kraj rekla. Da, prvo, ovaj zakon je usklađivanje sa, odnosno nacrt zakona sa Konvencijom o pravima deteta Ujedinjenih nacija. Znači, nije evropski zakon, nego je Konvencija o pravima deteta.
Drugo, ovaj zakon podrazumeva, nacrt zakona podrazumeva kažnjavanje, ovaj zabranu fizičkog kažnjavanja. Ako je zabranjeno fizički napasti žene, fizički napasti slabije u sebe, ako je zabranjeno iživljavanje nad životinjama, apsolutno podržavam sve te zakone. Ne vidim zašto ne bi bilo zabranjeno i fizičko kažnjavanje dece. I zašto toliko polemike oko tog pitanja kad je apsolutno normalno da se i štite dečija prava, odnosno prava deteta, kao i ljudska prava. Možda zbog toga što ljudi dovoljno nisu razumeli sve ovo i zato što je za njih prva asocijacija to je samo kad povučeš dete za uvo, onda ćeš biti kažen zbog toga. Da vam kažem nešto, ljudi pođu od toga, svi su manje više roditelji. Dobro. I pođu od toga šta sad ja ako ga malo lupim, neko će da dođe da me kazni. Neće da kazni, neće da kažnjavaju. Ovde je dat predlog da se ide na, da bome za roditelje, da se uči malo više o roditeljstvu. Ja postavljam pitanje koje će to službe da rade, ali dobro. U tom delu negde država treba da obezbedi rad institucija, ali upravo je to način zašto ne bi neko usavršio svoje roditeljske veštine. Mislim, ne znam zašto je to tako strašno, ne postoje druge kazne za ovo. Ja mislim da će svi roditelji reći da je vaspitavanje dece najteži posao u životu. Jeste, ali jedino za taj posao se ne ide u školu. Samo jednu rečenicu. Dok smo odrastali u moralnom okviru, da je junaštvo braniti sebe od drugih, a čojstvo braniti drugi od sebe, ovakvi zakoni nam nisu ni trebali. Hvala vam puno na gostovanju u današnjoj emisiji. Ipak je tema vrlo kompleksne prirode. Nadam se da ćemo je ponovo otvoriti. Hvala vama, poštovani gledaoci, ostanite i dalje uz program Belomir televizije. Prijatno.